Ușcă. Haide, e de nou. Kad se vraćaš iz škole? Ne znam. Četiri. Što je četiri? Pa četiri. Не пада нам киша. Добре. Аз. Икс. А где сега идем? На бус. На бус. А што ако нам поведне автобус? И на пешки. Нора. Idemo do autobuske stanice. Ona me čeka. Išla je stepenicom. A ja sam išla oko, u krug. Aj, ja sam svakako prva. Da, ti si prva. Da li će nam najdi odmah autobus? Ha? Ja sam na duču. Evo se ovdje, na ovoj strani, je tu. I kako vozi motor, svidjela kako vozi motor. Da se čekamo autobus. Hani se spava još uvijek. Da. Kao da. Ali u školu? Koliko još traje škola? 3 puta 7? 27 dana. Da, 21 dana. Bravo. Mada je malo manje. Ali eto. Ali tako. Sad je umanjeno za 2 dana, 3 dana u stvari. Da, 3 dana. To je, 21 minus 3 je 18 dana. Da. Evo, stiže nam autobus. Ajde, bebo. Gde ćeš? Ajmo do. Ajmo život, ajmo život. Sad stigli smo. Tonto. Ja, super. Sada idemo na tramvaj. I isto provajem jednu stanu, dve stanice. I onda Hana ide u školu. A inače, Stefan i Sara su ostali kod kuće, oni su malo bolesni. Tom bibi. E pa još nije došla, ajmo da dole na... On je svako kuće. Da. Zeleno je. Ja
I još uvek ga nema. Sad će da doći. Ja. Es kommt bim. Mhm. Moramo napred. Ajde, moramo napred da ti mama kupi kartu. Inače, Hani trebaju karte. Sedi ti tu. Sedi ti tu. Sedi. Ajde, sad ću mama. Kupila sam kartu. Hana ima Ausflug. I da vratim u čtejicu. Misliš da li su ona vrata otvorena na glavni ulaz, ha? Ajde da vidimo. Snela, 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 snela. Nisu, znači niko nije umišao. Okej. Okay. Hoćeš ovdje da čekaš ili ćeš dole? Da. Ajde ovdje ćemo da bi mami naišao bim. Okej. Okay. Dan? Ano. Ide mi bim. Jel možeš da sačekaš? Jel možeš da sačekaš? Ok. Dan, viel Glück u školi. I vidimo se kad dođeš kući. Tata će da dođe po tebe. Ajde, ljubimo. Ćao. Ćao.